Sinoć je u 64. godini posle kraće bolesti umro Dragan Marković Palma. Preminuo je u svom domu. On je pre 5 dana napravio oproštajnu večeru za porodicu i nekoliko prijatelja jer je slutio da je kraj, a Novica Tončev, koji je bio njegov veliki prijatelj, takođe se našao na ovoj večeri. U izjavi za list Blice Tončev je rekao: "U nedelju sam bio kod njega. Ja sedim i pijem kafu, a Palma me zove i kaže dođi na rtanj. Kaže dođi sportski obučen. Bila je muzika prijatelje, častili smo muzičare, a onda me je pozvao da sednem sa njim nasamo i rekao mi da su mu u Nemačkoj otkrili da je bolestan. Jako tužno, ja sam mu poželeo uspešno lečenje. Smršao je oko 30-40 kilograma, nije to više bio taj Palma kojeg znamo. Družimo se 34 godine, a već 30 godina svake godine smo zajedno slavili Novu godinu. Bio je veliki čovek i prijatelj. Celoj porodici želim da izjavim saučešće", rekao je Tončev. Dragan Marković Palma je uspeo da izgubi više od 30 kilograma, postavši gotovo neprepoznatljiv. Ova dramatična promena nije prošla nezapaženo, ali on tada nije pričao o bolesti, već je mršavost pravdao promenom ishrane. Dragan Marković Palma slutio je da je kraj, pa je okupio porodicu i prijatelje pre smrti.